to majkomu. Je teraz zamislite na koju komora dočiš jesik. U 32. Druže, ja ne znam naš kako treba. Pa ajde reci nešto jebote. Pa šta ti zanima, brate? Pa bilo šta, brate. Imaš bilo šta što si naučio bare? Pa znam da... Nemoj da me teraš 3, 6 ili 9 puta da te pitam. Nedelja, znam, brate... F šifro jedna, ti si bolestan. Ja? A što žvačeš tako žvaku, brate? Brate, preživa, to se zove preživanje, brate. Voli me. Ma ružno, nekulturno je. Zamišljam da nešto jedem ljubo. Ma preslatka je, ljudi, ona je, ej, ma pusti, ona je najslađa devojka u ovoj kući, najlepša, vidi je. Znam, nekulturno je, brate. Znam. Najlepša je. Znam. Ma bre, ne da je lepa, pogledaj samo ovo. Znam. Ovo? Ma, Aneli, ma veruj mi. Niko ne kaže da nije lepa. Ma ne, ej. Ma ne da je najlepša ovde. Ma, Srbija nije ravna tome. Znam. Evo ja ti garantujem, svaka devojka na Marsu kranjima kad ti uspješ, ona se posrami. Znam. Jer nije još uvijek dosegla taj level na kom si ti. Ma prelepa si, devojko, evo ja te gledam danima, nije mi lako. Pa znači da me gledaš, ne puštaš pogled s meni. Ma nije mi lako, evo veruj mi. Nije. Evo još sad ti se pomirila, sjanješ, ma ja patim. Znam. Ma ne pitaj me kako mi, ej. Pa da. Ma evo, ovu kafu sad nekako pijem. I ne pita me kako. Eto, samo znam ja kako ti, samo što ti glumiš, znaš. A znaš kako mi? I te kako znam. Joj, kakav je ono crtani film, majke mi moje. A ujeba. Što koliko ovaj čovjek bolestan. Ova žena ne može se skloniti od mene, brate, nevjerovatno. Ja, jesam ja ovdje sjedla i si ti došao. Što si sinoć komentarisala za stol o mene? A ne, pričala. Ja komentarišem, tu smo da komentarišemo. Pa što ja nisam tebe nijednim iskomentarisala? Tu smo da komentarišemo. Ti meni dobaciš i te kako, ali šapćeš od ozvora. Čapćeš. Čapćem ili šapćem? A ja ne šapćem, nego kažem. Uf, što si opasna. Što si opasna, ajde da kažeš upravo, ba da kažeš nešto pametno. Dobro je bilo šta reći. Ma bre, šta te briga, ti si najljepša. Bolje da nešto kažem, nego da šutim. Ma lepa si i uživaj, šta? Ne bi to što sam lepa. Lepa si, ali nije ono, nego gledaš ono mim, lepa si. Što mi ne priznaš Janjušu, brate, da si ga targirala, brate? Šta da? I da se svetiš svom bivšem mužu. Tako je. Što to ne priznaš kada ćeš da pričaš? Zašto da lažem? Ja ne lažem. Nego nećeš da kažeš. Dobro, to je tvoj mišljenje. Glumica, ma neka. Svaki ima pravo ovdje. Nisi ti džabe otišla u pub, nisi ti džabe tamo otišla. Zašto? A znaš ti što? Pa izrevo. Što sam otišla u pub? Što si otišla, teško ti je? Svi sve znaju. A? Ti teško? Kako mi je teško? Pa što si otišla, je ti teško? Zbog koga? Pa zbog čega si otišla tamo? Otišla u pub, teško mi. Teško ti je? Da. Oj, brate moj, čekaj, a ovoj ženi, samo ti dajem primjer. Tamo pronalazim neki mir. Terza, molim te, slušaj ovo. Tamo pronalazim neki mir, ne moram gledat tulje se poput njega, poput tebe. Evo, samo jedno pitanje, slušaj, molim. Ja uvijek što ti kažem mišljenje. Vi ste bolestic? Ne, molim vas. Vi ste duševni bolestic. Ja kad ti kažem svoje mišljenje o tebi, onda... Ali to je tvoje mišljenje. Tako je, to je možda i tačno. Ali ti tvrdiš da sam ja taka, znači ti iznesi mišljenje, nemoj mi uvjerovati u nešto. Čovjek, ja sam zaljubljena. Šta je problem što sam zaljubljena u čovjeka? Ja nisam zaljubljena. Ti si hladnokrvna. On je shvatio to, tako je. On je shvatio da si ti hladnokrvna prema njemu. Da nemaš emociju. Jesi, brate, to se vidi. Ajde, donesi mi zaključka dva. Ja sam vidjela po klipu, po prvom klipu koji je izašao za tebe i njega se vidi hladnokrvnost tvoja. S njegove strane se vidi emocija, s tvoje se ne vidi. Klipu koji je sinoć bio pušten. Šta je problem? Koji? Ti ne znaš šta je puštana, jel? Ovdje gdje smo pričali, ovdje gdje sam ja plakala. Ne, gdje ste bili na klupici. Bojena, da. Ali 30... Na klipu se vidi da ja nemam emoće pravanje. Tako je, vidi se, da. Po čemu si to vidjela? Ajde, objasni. Vidi se tvoja rezervisanost, pa to se vidi ko je glup. Kako rezervisanost, ovdje sam plakala i ljuta mi. Ko je glup i ko je lud ne može da vidi, naravno da ne može. Šta si plakala? Prvo si plakala zato što neće biti više kadra, ne zbog njega. Pa ti, kada si zapračiš? Pa čekaj, ne možeš ti, sad slušaj. A evo sada. Ajde sada, ajde. Ja znam da to možeš. Jednu rečenicu moram da izgovorim. Čekaj da pođe. Ona pati zbog lika sa kojim je 30 dana, a ne pati zbog muža s kojim je bila 3 godine. Naravno, me muž povrijedio i prevario. Daj meni te pri. Osjeta njemu. Tvoja javna osjeta je tvoj bivši muž. Osjeta prvo čovjek kojim ništa ne osjećam. Ne. Pa što ti misliš da bi ja hladno kad onako mogla da pričam sa Stanijom, jel? Da osjećam nešto prema njemu. A daj bre, da nije... Evo reci mi, ajde. Presmešan taj razgovor bio, gdje ti govoriš? Izmišljate gluposti. Gdje ti izgovaraš? Izmišljate gluposti, što ti bi... Gdje ti u snimku? Pa zašto onda ja u Janjuša gledam ovdje ko ne znam ništa? Pa da, kako da ne, mnogo si mi emotivna. Pa kad ti u snimku kažeš, znaš šta Stanija, ali njemu je jako lako izvući novac.
Druže, druže! Ma kakve to veze ima sa svim? Reši, doviđenja, prijatno, kako nema veze? Kakve to veze ima sa, ja govorim za ovaj kakav je on! A vi ne možete meni osporavati da se meni Januš ne sviđa. To samo vi debili. Pa neka čovjeka ne sviđa. Dva debila. Sad ti neka ne sviđa. Što pričaš? Ne možete osporavati da se on meni ne sviđa. Da ti se sviđa, misliš? Da mi se sviđa, izvini. Da ti se ne sviđa. Nebitno, bitno je da shvate ljudi šta ja ošta prema njemu i da se to vidi. A vas dva degenerika tome... Apsolutno ne interesira. Ti si targetirala, jeste vas dva teletabista. Moraš da paziš šta pričaš. Vi ste teletabisti. I te kako ovdje ima intelektualata koji će povezati dve kockice, složiti slagalicu. I mislim da bi ti ona trebala biti omiljena osoba tamo da padne neki vrući ovako... Čemu ti pričaš? E, viš kako si glupa? Vas dvoje ste tako savršeni. I kako da ja ne kažem da si ti glupa kad ti izgovaraš o ti glupa? A ona pa izgledate mi savršeno, vas dvoje ste mi savršeno. A bolje da smo on i ja par lažno, nego to što ti radiš. A ja sam iskreno, ja sam iskreno zaljubljena. U pet zakazujemo, jel? U koliko zakazujemo plakanje? Evo, u koliko sati želiš? Koliko hoćeš? U koliko ti želiš? Samo ti reći, neću ti meni. Ti reci u koliko želiš. Nema me i te fore, druže, ja vas ovako rešavam. Ti si jedna luda osoba, da ti kažem mene. Neću da te vrijeđa. Neću da te vrijeđa, ja ću jedna luda osoba. Gledaj dalje Janjuš tu. Luda osoba, žena ograničena. Jesam luda i bila kad sam pričala s tobom. Donosi neke zaključke koje se vide iz aviona. Tako je. Tako je. Ja kažem da si ti foliraš, šta je problem? Po čemu se foliram? Nemaš emociju, nemaš empatiju, rezervisana si, glumiš tu, plačeš taču određeno vrijeme. Janjušu, jeli? Voli ga za crnim stolom. Druže. Evo sad, ode Blaze s nama, mjesto ide kod njega. Nervozan čovjek, ajmo dalje. Idi kod njega. A volite kurac, ja idem kod njega kurka, vi ne vidite, ajmo dalje. Nekulturna si, ne znaš se ponašaš, po kući nemaš međuljudske odnose izgrađene, šta je više da ti kažeš? S kime nemam? Nisakim. Zato što ljudi ne žele sa mnom da pričaju. To nije tačno, to nije tačno. Ajmo dalje. To nije tačno. Ajmo dalje. Ne, to nije tačno. Ajmo dalje. Što nisi ljudima dala pristup da te upoznaju ako si već... Kako nisam dala pristup? Po čemu si dala? Zašto? Zato što provodim vreme sa Janjušem do kojeg mi je stalo. To si targetirala, dečka. Targetirala. Šta treba da dopuštam tebi ili njemu? Šta ima samo se podaš i ja vidim šta ti radiš? Dvoje budala! Šta budala? Dvoje budala! Dvoje budala? Vas dvoje, dvoje budala! Znači pričam o svojim mišljenjima. Vi ste dvoje budala! Vidi, molim te! A što vredi? Ne izlazite vi mišljenje, vi lažete! Ne! Vi lažete! I te kako iznosimo mišljenje! I te kako! Vi lažete! I te kako mi vidimo, ne sekiraj se to. Samo budala može reći da ja nemam emociju prema Janjušu. Vidaj nogi, nemoj ti sa mnom. Eto. Ne. Aj sam vrati mi je. Sada si prešla na Aneli. Napadaš onda sve ljude, ne krive ni duša, taj bi davaj ko radila da je napadaš. Ali ja iznosim svoje mišljenje, ima ti da se mešaš. I mešaš se tekako, i tekako se mešaš nekako da te napadaš. Ima ti da se mešaš, ona zna. Ti ovdje pikiraš ljude na koje se istresaš i kačeš. Ne. Budi svoja, kači se na sebe. Mišljenje. Ja vidiš ti koji je ovo, koje mišljenje ti je to. Gleda u mene, 0-24 ovako. Da. 0-24. A nemojte sada, što će? Da, što je moj drugarit? Ovaj, tvoj drug. A ja nju vređam. Evo, ja napadate. Vas dvoje. Jedan na jedan. Ne, ne, ne. Ja vređam. Reći moj, ja vređam. Dajte, kako je napadaš? Koga vređam? Napadaš ženu. Koga vređam, bre? Budite džentlmeni, da, napadaš mu. Vama je sve napad. Vama je sve napad. Napadaju Aneli, brani Maneli. Šta pričaš, bre, pričam ovdje, ti si tu uleteo da se vređaš. Kucaje u glavu kad te pljuje. Nisi me nasilan. Nisi nasilan. Ne umem da tučem. Šta treba te gleda kako ti visi pljuvačka? Šta da radi meše, bežim, ona me juri. Nisi bežao i ti si nju dirao. Ja sam se okrenuo i ona me pljunula. Nisi vidio, ja njuša, verim i nisi nju dirao. Kada ne želim sa njom... To nije mišljenje, ti mene uvjeravaš u to. Ne, smo dirali. Ti mene uvjeravaš. A ja što kad čovjeka, pitaj ga da li imam emociju. Pitaj ga da li osjetiš. On mora osjetiti te ovo. Osjeti. Pa ti možeš da poliraš. Ti osjetiš da li neko tebe laže ili ne laže. Ti možeš da poliraš. A šta bi ja polirala? Jebi ga, po meni si ti interpretirala. Koji je razlog da ja polim? Stani ovako, evo ovako, ajde. Ajde činjenica, ajmo činjenica, malo se bavimo. Ajde ovako, kad tebe žena poljubi neka. Stani, a pusti to. Jer ti osjetiš da te ta žena voli. Evo činjenice. Ti i ja kad smo ušli ovde. Ja tebe nikad nisam komentarisala, tako je bilo. Jeste. Mi smo bili okej, ili tako? Jeste. Kad sam prvi put iznala mišljenja tebe, ti mene govoriš. Koje mišljenje? Ti govoriš kako sam ja ljubomoran na tebe i zavidna i šta god. Ja to rekla. Si to rekla i u sinoć. Bojana, sedi Bojana. Ne, ja sam bila i tekako dobar. Zato što sve kontra govoriš. Prvo je spoštovanje što si ti majka. Sve kontra.
kontra govoriš. Ne, što si došla da odboriš svoje dete. Ja sam to poštovala. Ja sam to poštovala. Kad ste svi ovdje napadali, ja sam se sa strane držala. Tako bilo. Nisi. Tako bilo. Nisi, iznosila si uvijek kriva i lažna. Evo, lažiš. Nije tačno. Nije tačno. Nije tačno. Nikad nisam iznala više o tebi. To sam prvi put pričala u sobi. Pusti me da pričam da bi shvatila šta pričam. A zato što lažiš? Prvi put smo pričali ti i ja u sobi, jel tako bilo? Tako je, ružno je zadovoljno. Posle, šta je bilo onda? Kad si pitala jel voliš bivšeg muža, ti si se nasmijala meni, jesi ti kako videla emociju ti imaš? Ja se smijem ljudi, moj osmijeh, ne možete vi iz mog osmijeha što sam ja pozitivna osoba. Šta je posle toga bilo? Ja nisam kao ti, takva osoba, namrgođena, osoba koja voli da se svađa. Šta je posle toga bilo? Ja se smijem, moja vrlina je moj smijeh i uvijek ću se smijati. Šta je posle toga bilo? A ne mogu se smijati, tebi koja laže. Šta je posle toga bilo? Poslije toga si me napadala... Poslije toga si ti pijana, utorkom došla kao mene u sobu kad smo se sreli i rekla aj ti kao što ti izločiš iz mene nešto ovo ono. Šta sam ja tu izvukla? Prvo to ne možeš... Druže, a vidiš kakva si loša ovo. Jel to laž? Nisam bila pijana, ja sam bila pripita. Pripita, pijana, nebitno. Popila sam pivo i rekla sam pojena ti... Normalna bila nije. Šta treza misli pijan govori? Šta treza misli pijan govori? Tako da mnogo ti meni kažeš... Ti si jedna budala, ja tebi kažem. Ti si jedna budaletina koja je bolesta iskompleksirana. Što kažeš, što vidim? Što? Mjesto da se ugledaš. Šta? Da se ugledaš kako se jedna žena treba ponaša koja je... Na koga da se ugledao? Tebe ili Frankenstein? Predeljenja. Na koga da se ugledao? Reka sam ti, ugledaj se malo na matoru koja je gospođa, jer si ti, ti poput jeli matore. A tu smo, jel? Šta tu smo? Kakve veze imaš s njima poput matore? Imaš neke manire. Kakve manire? Manire. Koje manire? Da govorim istinu tebi u oči. Nemaš ni jedan manir. Ja ti kažem istinu u oči, šta je problem? Nemaš ni jedan manir, ponašaš se kao... Ja ti kažem istinu u oči. Kao rabo neki. Šta kao? Vjeruj mi, evo da... Da... Ne mogu se izražava sada, ali... Izrazi se, šta je problem? Da... Smisli, ajde, daj ti vremena. Ti misliš da si nešto jaka, ali vjeruj mi da bi te zgazila nogama ja. Ti mene? Tako je. Si ti normalno? Vjeruj mi, tako poput tebe. Koliko zakazujemo ovo plakanje? Poput tebe tako, punem ti se. U koliko? Ti mene? A ti glumiš nekog magupa. Ti mene ne možda priđeš. Ali ti si meni prišla. Ali ti mene ne možda priđeš. Ajde sad se vrati kod svoga onoga. Čime ti mene možda povrediš? Derpetka i sjedi. A šta ti možda kažeš o meni? Loš čovjek, iznosi mišljenje meni. Govori mi istinu u oči. Šta možeš ti da kažeš o meni? Dovoljno je da kažem da si loša. Koliko se kazano plakanje? Dovoljno je da kažem da si loša. A ti si još nečim emocijima. Tebi super kad neko plače. Pa to je katastrofa. Ona si ti loš čovjek. Al, ona nema emocije. Ona nema empatiju. Ona kad si ti iznosi svoje emocije, ona se smijala, bre, žena. Ona s meni je pokušala da neke stvari prikrije. Kako da ne? Tako da, tako je. Kad budeš imala neko mišljenje o meni, slobodno mi reci u lice. Ali da to bude sa činjenicama, nekim argumentima. Ja sam ti rekla, loša, loša, preloša. Preloša sam. Zbog? Negativna, loša, najgora, zbog svojih postupaka. Zbog iznošenja istine tebi u oči, jel? Zbog svojih postupaka prema nama u kući. Kojima? Prema kojima osjećaš mržnju. Koju mržnju? Kako mogu ja tebe da mrzim kada ja tebe ne volim? Ti mrziš. Kako mrzim? Da, ti mrziš. Ne, nego to, e, viš, to je činjenice. Ti si nezadovoljna. Činjenice. Ti si nezadovoljna u svom životu. Ovdje kad se iznese vama u oči, istina. Nema u oči, to nije istina. I ono što se ovdje vidi, odmah si problem. Ja ću pre biti problem, nego biti lažan. Ali ti barem da kažeš istinu, ti lažeš. Tako je, ja ti kažem u istinu sad. Ti, djevojko, lažeš. Da si polirant. Da možeš zapračiš kada hoćeš, da nemaš empatiju prema ljudima. Kako sad da ne mogu zapračati? Da si hladnokrvna, da si rezervisan u odnosu sa Janjušom, da si ga targetirala. To je sve istina. Nije tako. Kapiraš? Dobro. To je istina koju ja vidim. On ume da bude prijatelj. Samo i ti vidiš. On ume da bude prijatelj. Samo i ja vidim. Da. Vidjet ćemo. I budale poput tebe. E, vidjet ćemo. E, vidjet ćemo. I budale poput tebe. Vidjet ćemo da li je to istina koju samo ja vidim. Dobro, budale poput tebe. A ti ih budale na sreću. A vama kad se kaže mišljenje ili nešto se kaže kontra ovoga što vi očekujete, odmah si žrtva, odmah ste napadnuti. Bolesna si, bolesna si. O, Frankenstein, napadnuta, ja sam znao što je problem. Ti napadaš osobe bez razloga. Nije napad. Ovo je žena za ništa nije uradila. Ti jednostavno djevojko nisi dobre glave. Ne, ti nisi dobre glave. Ti nisi nekom ko nije dobre glave. Ti, ne ja. Ja sam te kako dobro.
Pa nisi ono što mi je napadaš bez razloga i da je. Ne, ovo nije napad, ovo je naša konverzacija. Ona tiho, peče. Ovo je naša konverzacija, ja da šapućem ne umem. Ja da šapućem ne umem. Hoćeš ovo da ti šapućem, šta ne razumem? Da ne mogu da ti. I ona se galami na me. Ovo je naša konverzacija, šta ti uopšte upadaš sad u razgovor? Ona i ja imamo komunikaciju, šta ti se mešaš? Što se ti mešaš? Nemoj molim te. Što se ti mešaš? Nije ti prijatelj. Ja tebi to kažem, ovako kažem ti pred njom. Ne, nije ti prijatelj. Ne, i to ćeš da vidiš. Ajde, Bojna, pusti je, molim. To je vaše mišljenje. Učuti, nemoj da je gledaš više, bre, ne gledam ženu danima, bre. I tekako ti nju gledaš i provociraš se da pačuješ se. Ajde, bre, nemoj da me gleda više, nikad ne mogu da podnese smara više. Najveće ste vi što kažete, ti si loš, ti si ovaka, ti si onaka, kad se kaže vama istina u oči. Ovako, kad nisam iznala mišljenje, čekala sam da vidim kakav jesi. Pusti je, bre. To je moje mišljenje o tebi. Ti imaš pravo mišljenje o meni. Imaš pravo. Ali ti nemaš argument ni za koje, ni za što kažeš. Imaš. Šta ti imaš argument? Pa ja sad sam ti navela šta. Evo ja sam tebi navela, ko si ti? A što pričaš sa likušom koji ti kaže ja sam fejk, brate, ako je isfejkovala policajce, brate, za pola milke, ali ne može isfejko je pola realitija, šta je s tom? Šta pričaš svoj miše jebote? To je sad nebitno. Sram te bilo predsjednicom. Za te pričam ne negdje. Da li se me jebote? Ja tebe gledam ovdje u odnosu sa ljudima. Šta radiš, kako se ponašaš? Dobre. Ja nisam gledala tvoju priču, neku što si ti pričala, me to ne zanima. Baš. Ja tebe isključivo ovdje posmatram. Kapiraš? I posmatraj slobodno. Ja neću te posmatrati, ja ti govorim ono što sam ja vidjela da si pa ti... Pa dobro, ja to što si ti vidjela, to je tvoje mišljenje. Ja tebi tražila, nju tvoje mišljenje niti zanima, niti je dotiče, ne znam zašto je plasiraš tvoje mišljenje. Zato što ona mene sinoć prozvije kako sam ja ljubomorna i zavidna na nju. Na šta da budem ja ljubomorna? Na šta da ja budem ljubomorna? Na šta da ja budem ljubomorna? Na šta? Na emotivnost, na dobro srce. Ma daj bre! Izvinjavam se što ne plačem po ćoškovima, što me nećete vidjeti. On je dobar čovjek. Ma daj, pusti me te priče. Ti nemoj da se mešaš, boje se baviti svojim problemima po kući. Svojim problemima. Pa nemoj dogoditi, tako ću se mešati. Kako god je napadne bez razloga. Ti je napadaš i daraš se na nju. Ma ti da pričaš napadam, ja sam s njom pričala. Ne, ti je napad. Ma ti pričaš napadam. To je napad. Znaš šta je napad? Pa ovo što sam vidio sada. Ovo što sam vidio sada. Ja nju nijednom ovo si sam ređala. Ispred nje da si daraš na psovala. Nije to napad. Tvoje papuče. Da. Da. A ti nemaš papuče, jel? Ne, ja sam čovjek, tražila mi papuče jer se ja nekako uzao i to je to. Ne, zajmila sam baza papuče, rekla sam ti mogu da se okupam, da sačekam da mi vrati, šta je problem? Ne zločiš da je napada. Ti si nosio patike tako. Ajoj, pusti, molim se. Šta je problem? Tražila mi papuče. Ja provociram. Ja branim nju od ove psihopate koje se dere na nju. Ja sam psihopata? Ba nisam znao, znači papuče... Ja sam psihopata? Papuče vrati slobi, to nisu moje papuče i to je to. To što si meni sad prebacio što mi dao papuče da se okupa? Ne, to slobi daj papuče. U stvari ne prebacujem ti, ja sam dobar čovjek. Ti kogod, govoriš o sebi kogod sad. Kogod mi bude šta tražio dat ću mu uvek. Jer ja nisam loša osoba da ne dam. Tebi ovdje svi daju, nemoj da se praviš ti žrtvica i te kako nisi ni žrtva ni najvan. Nemoj da mi se pravite bre žrtve ovdje po realitiju. Nemoj da to radite. Da ona sedja se ti dereš na nju, da se žigaš na nju. Ujeste. Daj Uroše, pusti bogati. Upravo se. A papuče vrati slobi, to nisu moje. Koliko sati, Vatura? 24. Ali meni te kako prijeti. Malo smo se udaljili. Kako da ne, kako da ne. Udaljili smo se, ali... Ni 5% te neće jebat kad izađe odavde. Molim. A? Uroš je uvijek dobrodošao kod mene i tekako ću tek kad izađem posvetit se njemu. A to ćete sami da vidite. A vi, ljubomorni jadnici, ljubomorne duše, iskompleksirane... Šta da vam kažem? Te zamolio da ne napadaš, sam te zamolio. Ja nikog nisam napala, ti, nemoj da pravite žrtve od sebe. Što ti imaš moliti? Zašto bi te napadala? Ama ne zanima me šta ona priča. Upravo si, to što kažeš. Nema krebilita, nema uopšte to što priča, ne povezano priča.
bila u braku s njim čovjekom. Čovjeka sam zaljubljena, šta je problem što sam zaljubljena u čovjeka? Ja nisam zaljubljena. Ti si hladnokrvna, on je shvatio to, tako je. On je shvatio da si ti hladnokrvna prema njemu, da nemaš emociju. Ma po čemu sam ja hladnokrvna? Ajde, donesi mi zaključka dva. Ja sam vidjela po klipu, po prvom klipu koji je izašao za tebe i njega, se vidi hladnokrvnost tvoja. S njegove strane se vidi emocija, s tvoje se ne vidi. Klipu koji je sinoć bio pušten. Šta je problem? Koji? On ti ne zna šta je puštano. Ovdje gdje smo pričali, ovdje gdje sam ja plakala. Ne, gdje ste bili na klupici. Bojena? Da. Ali 30... Na klipu se vidi da ja nemam emocija. Tako je, vidi se, da. Po čemu ti to vidjela? Ajde, objasni. Vidi se tvoja rezervisanost, pa to se vidi ko je glup. Kako rezervisanost, ovdje sam plakala. Ko je glup i ko je lud ne može da vidi, naravno da ne može. Šta si plakala? Zato što neće biti više kadra, ne zbog njega. Pa ti, kada ću zapati? Pa čekaj, ne možeš ti, sad slušaj. A evo sada. Sad čekaj, ajde sada. Ja znam kako to može. Jednu rečenicu moram da izgovorim. Čekaj da počekaj. Ona pati zbog lika za kojim je 30 dana, a ne pati zbog muža s kojim je bila 3 godine. Naravno, me muž povrijedio i prevario. Daj meni te priče. Zašto bi ja patila? Osveta njemu. Tvoja javna osveta je tvoj bivši muž. Osveta prema čovjek kojem ništa ne osjećam. Ne. Pa šta ti misliš da bi ja hladnokrvna onako mogla da pričam sa Stanijom, jel, da osjećam nešto prema njemu? A daj bre, da nije... Evo reci mi, ajde. Presmešan taj razgovor bio, gdje ti govoriš? Izmišljate gluposti. Gdje ti izgovaraš? Izmišljate gluposti, šta ti mi... Gdje ti u snimku? Pa zašto onda ja u Janjuša gledam ovdje ko ne znam ništa? Pa kako da ne, mnogo si mi emotivna. Pa kad ti u snimku kažeš, znaš šta Stanija, ali njemu je jako lako izvući novac. Druže. Ma kako to veze ima sa njim? Reši, doviđenja, prijatno, kako nema veze. Kako to veze ima sa njim? Ja govorim njoj kakav je on. A vi ne možete meni osporavati da se meni Janjuš ne sviđa. To samo vi debili. Pa neka neka ne sviđa. Ba, debila. Neka ne sviđa. Što pričaš? Ne možete osporavati da se on meni ne sviđa. Da ti se sviđa, misliš? Da mi se sviđa, izvini. Da ti se ne sviđa. Nebitno, svaki to, bitno je da svate ljudi šta ja ošam prema njemu i da se to vidi. A vas dva degenerika tome apsolutno ne interesira. Ti si targetirala, moraš da paziš šta pričaš i te kako ovdje ima intelektuala sa koji će povezati dve kockice, složiti slagalicu. I mislim da bi ti ona trebala biti omiljena osoba tamo da padne neki vrući ovako... Čemu ti pričaš? E, viš koliko si glupa? Vas dvoje ste tako savršeni. I kako da ja ne kažem da si ti glupa kad ti izgovaraš o ti glupa? Zoran, pa izgledate mi savršeno, vas dvoje ste mi savršeno. Zbog čega me kapira? Tako kao par. A bolje da smo on i ja par lažno, nego to što ti radiš. A ja sam iskreno, ja sam iskreno zaljubljena. Koliko? U pet zakazujemo, jel? U koliko zakazujemo plakanje? Evo, u koliko sati želiš? Koliko hoćeš? U koliko ti želiš? Samo ti reći, ću ti meni. Ti reci u koliko želiš. Nema me i te fore, druže, ja vas ovako rešavam. Ti si jedna luda osoba, da ti kažem mene. Neću da te vrijeđa. Neću da te vrijeđa. Ja ću jedna luda osoba. Gleda da li je Janjuš tu. Luda sam, jel? Luda osoba, žena ograničena. I sam luda i bila kad sam pričala s tobom. Donosi neke zaključke koje se vide iz aviona. Tako je. Tako je. Ja kažem da si ti foliraš, šta je problem? Po čemu se foliram? Nemaš emociju, nemaš empatiju, rezervisana si, glumiš tu, plačeš taču određeno vrijeme. Janjušu, jeli? Voli ga za crnim stolom. Druže. Evo sad, ode Blaze s nama umjesto ide kod njega. Nervozan čovjek, ajmo dalje. Idi kod njega. Nekulturna si. A volite kurac, ja idem kod njega kad vi ne vidite, ajmo dalje. Nekulturna si, ne znaš se ponašaš. Po kući nemaš međuljudske odnose izgrađene, šta i više ti kažeš? S kime nemam? Ni sa kim. Zato što ljudi ne žele sa mnom da pričaju. To nije tačno, to nije tačno. Ajmo dalje. To nije tačno. Ajmo dalje. Ne, to nije tačno. Ajmo dalje. Što nisi ljudima dala pristup da te upoznaju ako si već... Kako nisam dala pristup? Po čemu si dala? Zašto? Zato što provodim vrijeme sa Janjušem do kojeg mi je stalo. To si targetirala dečka. Targetirala. Šta treba da dopuštam tebi ili njemu? Šta ima samo se podrži, ja vidim šta ti radiš. Dvoje budala. Šta budala? Dvoje budala. Ko je budala? Vas dvoje, dvoje budala. Znači pričam svoje mišljenje. Vi ste dvoje budala. Vidi, molim te. Ne iznosite vi mišljenje, vi lažete. Ne, ne, ne. I te kako iznosimo mišljenje. I te kako. Vi lažete. I te kako mi vidimo, ne sekiraj se to. Samo budala može reći da ja nemam emociju prema Janjušu. Nemoj ti sa mnom. Eto. Ne, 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 ne. Ajde sam vratim je. Sada si prešla na Aneli. Napadaš onda sve ljudi ne krive ni duša, tebi da veko radila da je napadaš. Ali ja iznosim svoje mišljenje, ima ti da se mešaš. I mešaš se tekako, i tekako što se mešaš nekako da te napadaš. Ima ti da se mešaš, ona zna. Ti ovdje pikiraš ljude na koje se istresaš i kačeš. Ne, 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 ne. Budi svoje, kači se na sebe. Ja vidiš ti koji je ovo, gleda u mene 0,24 ovako. Da.
054. A nemojte sada, što će? Da, što traje moje drugarice. Ovaj, tvoj drug. Ja nju vređam. Evo, ne napadate. Vas dvoje. Jedan na jedan vređam. Ne, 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 koga vređam, bre? Budite gentlemani, da, napadaš. Vama je sve napad, vama je sve napad. Napadaju Anjeli, brani Maneli. Šta pričam, bre, pričam ovdje, ti si tu uleteo da se vreš. Raspravljamo. Njih dve jedan na jedan, suroče, nemoj da budeš dva na jedan. Pusti ti njih, žene su to. Ja bežem od njega. Uz viza kucaje u glavu kad te pljuje. Nisam me nasila. Nisi nasila. Ne umem da tučem. Pa šta te gledate, gledam kako ti visi pljuvačka? Šta da radi menše, beži, ona me juri. Nisi bežao i ti si nju dirao. Ja sam se okrenuo i ona me pljunula. Nisi vidio, ja njiša verim. Nisi nju dirao, kada ne želim sa njom. To nije mišljenje, ti mene uvjeravaš u to. Ne, ti mene uvjeravaš. Evo kad čovjeka, pitaj ga da li ima memoću. Pitaj ga da li osjeća. On mora osjetiti ti ovo, osjeti. Pa ti možeš da poliraš. Ti osjetiš da li neko tebe laže ili ne. Da, ti možeš da poliraš, šta je problem? A šta bi ja polirala? Jebi ga, po meni si putem da ti lala. Koji je razlog da ja polim? Stani ovako, evo ovako, ajde. Ajde činjenica, ajmo činjenica malo se bavimo. Ajde ovako, kad tebe žena poljubi neka. Stani, stani, a pusti sad to. Jel ti osjetiš da te ta žena voli? Evo, evo činjenice. Ti i ja kad smo ušli ovde. Ja tebe nikad nisam komentarisala, tako je bilo. Jeste. Mi smo bili okej, jel tako? Kad sam prvi put iznala mišljenje na tebe, ti si, ti me ne govoriš. Koje mišljenje? Ti govoriš kako sam ja ljubomorna na tebe i zavidna i šta god. Ja to rekla. Ti si to rekla još sinoć. Bojana, sedi, krivi Bojana. Ne, ja sam gledala te kako dobar. Zato što sve prvo kontra govoriš. Prvo ispoštovanje što si ti majka. Sve kontra ne. Govoriš. Ne, što sam došla da od Bože svoje dete. Ja sam to poštovala. Ja sam to poštovala. Kad ste svi ovdje napadali, ja sam se sa strane držala. Tako bilo. Nisi. Tako bilo. Nisi, to sam prvi put pričala u sobi, pusti me da pričam da bi shvatila šta pričam. A zato što lažeš? Prvi put smo pričali ti i ja u sobi, jel tako bilo? Tako je, ružno je zadovoljno. Posle šta je bilo onda? Kad si pitala jel voliš bivšeg muža, ti si se nasmijala meni, ja sam ti kako videla emociju ti imaš. Ja se smijem ljudi, moj osmijeh, ne možete vi iz mog osmijeha što sam ja pozitivna osoba. Šta je posle toga bilo? Ja nisam kao ti, takva osoba, navrgođena osoba koja voli da se svađa. Šta je posle toga bilo? Ja se smijem, moja godina je moj smijeh i uvijek ću se smijati. Šta je posle toga bilo? A ne mogu se smijati, tebi koja laže. Šta je posle toga bilo? Poslije toga si me napadala... Poslije toga si ti pijana, utorkom došla kod mene u sobu kad smo se sreli i rekla aj ti kao što ti izločiš iz mene nešto ovo ono. Šta sam ja tu izvukla? Prvo to ne možeš... Vidiš kakva si loša ovo. Jel to laž? Nisam bila pijana, ja sam bila pripita. Pripita, pijana, nebitno. Popila sam pivo i rekla sam Bojana da ti izlači. Šta treza mi si pijan govori? Šta treza mi si pijan govori? Tako da mnogo ti meni kažeš... Ja tebi kažem, ti si jedna budaletina koja je bolesta iskompleksirana. Što? Mjesto da se ugledaš... Pa ja ću se raz biti bolestnik najveće od duševni i mentalni. Ja ću se ugledaš malo na gospođu Makoru. Šta? Da se ugledaš kako se jedna žena treba ponaša koja je... Na koga da se ugledao? Na tebe ili Plankešten? Predeljenja. Na koga da se ugledao? Reka sam ti, ugledaj se malo na Matoru koja je gospođa, jer si ti... Ti poput, jeli, matore? A tu smo, jel? Šta tu smo? Kakve veze imaš sve poput matore? Trebaš da imaš neke manire. Kakve manire? Manire. Koje manire? Da govorim istinu tebi u oči. Nemaš ni jedan manir. Ja ti kažem istinu u oči, šta je problem? Nemaš ni jedan manir. Ja ti kažem istinu u oči. Kao Rambo neki. Šta kao? Vjeruj mi, evo da... Da... Ne mogu se izražava sada, ali... Izrazi se, šta je problem? Da... Smisli, ajde, daj ti vremena. Ti misliš da si nešto jaka, ali vjeruj mi da bi te zgazila nogama ja. Ti mene? Tako je. Si ti normalno? Vjeruj mi, tako poput tebe. Koliko zakazujemo ovo plakanje? Poput tebe, tako je, punem ti se. U koliko? Ti mene? A ti glumiš nekog mlagu, druže. Ti meni ne možda priđeš. Ali ti si meni prišla. Ali ti meni ne možda priđeš. Ajde sad se vrati kod svoga onoga. Čime ti mene možda povrediš? Derpetka i sjedi. A šta ti možda kažeš o meni? Loš čovek, iznosi mišljenje meni. Govorim istinu u oči. Šta možeš ti da kažeš o meni? Dovoljno je da kažeš da si loša. Koliko se kazano plakanje? Dovoljno je da kažeš da si loša. A ti smiješ nečijim emocijima. Tebi su preka neko plače. Pa to je katastrofa. Ona si ti loš čovek. Al, ona nema emociju. Ona nema empatiju. Ona kad si ti iznosio svoje emocije, ona se smejala, bre, žena. Ona s meni je pokušala da neke stvari prikrije. Kako da ne? Tako je, da, tako je. Kad budeš imala neko mišljenje o meni, slobodno mi reci u lice. Ajde da to bude sa činjenicama, nekim argumentima. Ja sam ti rekla u lice, loša, preloša. Preloša sam, zbog
negativna, loša, najgora, zbog svojih postupaka. Zbog izošljena istine tebi u oči, jel? Zbog svojih postupaka prema nama u kući, prema kojima osjećaš mržnju. Koju mržnju? Kako mogu ja tebe da mrzim kada ja tebe ne volim? Ti mrziš. Kako mrzim? Da, ti mrziš. Ne, nego to, e, viš, to je činjenice. Ti si nezadovoljna. Činjenice. Ti si nezadovoljna u svom životu. Ode kad se iznese vama u oči, istina. Nema u oči, to nije istina. I ono što se ovdje vidi, odmah si problem. Ja ću pre biti problem nego biti lažan. Ali ti barem da kažeš istinu, ti lažeš. Tako je, ja ti kažem u istinu sad. Ti, djevojko, lažeš. Da si polirant. Da možeš zapračiš kada hoćeš, da nemaš empatiju prema ljudima. Kako sad to da ne mogu zapračati? Da si hladnokrvna, da si rezervisana u odnosu sa Janjušom, da si ga targetirala. To je sve istina. Nije tačno. Kapiraš? Dobro. To je istina koju ja vidim. On ume da bude prijatelj. Samo i ti vidiš. On ume da bude prijatelj. Samo i ja vidim. Da. Vidjet ćemo. I budale poput tebe. E, vidjet ćemo. E, vidjet ćemo. I budale poput tebe. Vidjet ćemo da li je to istina koju samo ja vidim. Dobro, budale poput tebe. A ti ih budala na sreću. A vama kad se kaže mišljenje ili nešto se kaže kontra ovoga što vi očekujete, odmah si žrtva, odmah ste napadnuti. Ova Franke što napadnuta, ti si jadna žrtva, svi te napadaš. Manite se toga, manite se toga. Šta je tebi Anjeli uradila? Šta je tebi on uradila? Ja sam iznad sam imao problem. Ti napadaš osobe bez razloga. Nije napad, ovo je naša organizacija. Ti jednostavno djevojko nisi dobre glave. Ne, ti nisi dobre glave. Ti nisi nekom ko nije dobro. Dobre glave. Ti, ne ja. Ja sam te kako dobro. Pa nisi ročio me napadaš bez razloga i da. Ne, ovo nije napad, ovo je naša konverzacija. Ona tiho peče, ovo je naša konverzacija, ja da šapućem ne umem. Ja da šapućem ne umem. Hoćeš ovo da ti šapućem, šta ne razumem? Možeš se sreći. I ona se galami na mene. Ovo je naša konverzacija, šta ti uopšte upadeš sad u razgovor? Ona i ja imam komunikaciju, šta ti se mešaš? Što se ti mešaš? Nemoj molite. Ona te odbacila. Ona te odbacila. Jeste, odbacila te. On je meni te tako prijatelj. Ko ti je prijatelj? Ona ti nije prijatelj. Nije ti prijatelj. Ne, nije ti prijatelj. Ja tebi to kažem, ovako kažem ti pred njom, ne, nije ti prijatelj. Ne, i to ćeš da vidiš. Ajde, Bojna, pusti je, molim. To je vaše mišljenje. Uđu ti nemoj da je gledaš više, bre, ne gledam ženu danima, bre. I tekako ti nju gledaš i provociraš te da pačuješ. Ajde, bre, nemoj da mi gleda više, nikada ne mogu da ponese smara više. Najveće ste vi što kažete, ti si loš, ti si ovaka, ti si onaka, kad se kaže vama istina u oči. Ovako, kad nisam iznala mišljenje, čekala sam da vidim kaka jesi. Pusti je, bre. To je moje mišljenje o tebi. Ti imaš pravo mišljenje o meni. Imaš pravo. Ali ti nemaš argument ni za koje, ni za što kažeš. Imaš. Šta ti imaš argument? Pa ja sad sam ti navela što. Evo ja sam tebi navela, ko si ti? A što pričaš sa likušom koji ti kaže ja sam fejk, brate, ako je isfejkovala policajce, brate, za pola milke, ali ne može isfejkovati pola realitija, šta je s tom? Šta pričaš svoj miše jebote? To je sad nebitno. Sramite bilo predsjednje. Za te priče mene nekje. Ja tebe gledam ovdje u odnosu sa ljudima. Šta radiš, kako se ponašaš? Ja nisam gledala tvoju priču, neku što si ti pričao, me to ne zanima. Ja tebe isključivo ovdje posmatram. Kapiraš? I posmataj slobodno. Ja neću te posmatrati, ja ti govorim ono što sam ja vidjela da si ti. Pa dobro, to što si ti vidjela, to je tvoje mišljenje. Ja na tebi tražila, nju tvoje mišljenje niti zanima, niti je dotiče, ne znam zašto je plasiraš tvoje mišljenje. Zato što ona mene sinoć prozvije kako sam ja ljubomorna i zavidna na nju. Na šta da budem ja ljubomorna? Ona tebi nije pitala za mišljenje. Na šta da ja budem ljubomorna? Na šta da ja budem ljubomorna? Odgovorim. Na šta? Na emotivnost, na dobro srce. Ma daj bre, izvinjavam se što ne plačem po ćoškovima, što me nećete vidjeti. On je dobar čovjek. Ma daj, pusti me te priče, ti nemoj da se mešaš, bolje se baviti svojim problemima po kući. Kojim problemima? Pa nemoj dogoditi, tako ću se mešati, kogod je napadne bez razloga, ti je napadaš i daraš se na nju. Ma ti da pričaš napadam, ja sam s njom pričala. Ne, ti, to je napad. Ma ti da pričaš napadam, znaš šta je napad? Pa ovo što sam vidio sada. Znaš šta je napad? Ovo što sam vidio sada. Ja nju nijedno ovo si sam ređala. Ispred nje da si daraš na nju. Nije to napad. Tvoje papuče. Da. Da. A ti nemaš papuče, jel? Ne, ja sam čovjek, tražila mi papuče jer se jednako uzla i to je to. Ne, zanimljala sam bazar papuče, rekao sam ti mogu da se okupam, da sačekam da mi vrati, šta je problem? E, zločiš da je napadaš. Ti si nosio patike tako. Ajoj, pusti, molim se. Šta je problem? Tražila mi papuče. Ja provociram. Ja branim nju od ove psihopate koje se dere na nju. Ja sam psihopata? Ba nisam znao, znači papuče... Ja sam psihopata? Papuče vrati slobi, to nisu moje papuče i to je to. Što me i sad prebacuš, što mi dao papuče da se okupa? Ne, to slobi daj papuče. U stvari ne prebacim ti, ja sam dobar čovjek. Ti govoriš o sebi sad. Kogod mi bude šta tražio, dat ću mu uvek. Jer ja nisam loša osoba da ne dam. Tebi ovdje svi daju, nemoj da se praviš ti žrtvica i te kako nisi žrtva ni najvan. Nemoj da mi se pravite bre žrtve ovdje po realitiju. Nemoj da to radite. Da ona sedje, se ti dereš na nju, da se žigaš na nju. Ujeste. Daj Uroše, pusti bogati. Upravo se. A papuče vrati slobe, to nisu moje.
Koliko je sati, Vatora? 24. Ali meni itekako prijeti. Malo su se udaljili. Kako da ne, kako da ne. Udaljili smo se. Ni 5% te neće jebat kad izađe odavde. Molim. A? Uraš je uvijek dobrodošao kod mene. Itekako ću tek kad izađe posjetit se njemu. A to ćete sami da vidite. A vi, ljubomorni jadnici, ljubomorne duše, iskompleksirane, šta da vam kažem? Sam te zamolio da ne napadaš, sam te zamolio. Ja nikog nisam napala, nemoj da pravite žrtve od sebe. Što ti imaš moliti? Zašto bi te napadala? Ama ne zanima me šta ona priča. Upravo si, to što kažeš. Nema kredibiliteta, nema uopšte to što priča, ne palezno priča.